Ma ne, snimak, snimak. Bravo, skrame, bre! Ne znam, samo smo i gurnuli, to sam vidio, pokazao, to je bravo. Bezme više od metra di gure. Ajmo njih! Tako je, pusti loptu dole. Pa šta mu sad ti sviraš? Pao je pa je digao se, nije pustio loptu. Aco, siguran aut! Tako, iskuprcaj se 300 puta. Oca, siguran aut! Milane, od kazne, ti pliće, ostali pliće, sve ih zovi. Bravo! Iz mene, aj jedan kamerman mi treba, dođi vamo. Na 5 minuta vas menjam, brže. Ili to, ili svi odjednom ćete zajedno držati kameru svih sat vremena. Ajmo jedan, brže. Jedan. Na 5 minuta se menja, koristi se zoom, sve se prati, ne skida se oko sa ekrana. Tu, imaš zoom ovde gore dole, nemoj previše približavaš, hoću da idim i liniju, ali hoću da idim i rakove, ono mi ne bude predano. Tako je, ajmo Luka, ajmo naše. Svi spavaju, moji i njegovi. Tako je. Bravo, bre. Umozi mu! Bravo, Mihajlo! Tako je, ajmo predstavljaj. Zbiko. Ne može sam! Šta ga da ne mogu? Bravo, ajmo ovu ponu! Beži nazad, beži 10! Prekinite, pravite kazne, bre! Ako je to? Ljudi, 18 metara! Bravo, bravo, bravo! Kukuruz, leo kukuruz, jeba dve vrste kukuruza. Raz, prekinite, pravite kazne i grešku. 7 grešaka za prvi 3 minuta. Timče, baci im laptu jednu. Či skrame, sad posle linije, moraju dva skrama da se odigraju, okej? Bravo! Bravo, odlično! Ajmo, odlično! Tako je, postavi liniju! Bravo, bravo, ajmo da njeli. Dva skrama! Približi se, Dušane! Ne boj se, gledaj, stojite, bre! Ćuti, Uroše! Šraka! Nema veze, naša lopta! Šraka! Igore! Šta je? Dođi na svoju stranu. Šraka! Dete, game plan, bre, alo! Ajmo agresivno, dajmo agresivno u odbranu! Igore! Ele! Otvaraš! Ne ideš sprint! Ideš lagano i odigraš pas! Ne može pas! Pusti bre, Gajiću, jebote, bacit će vama pas. Bravo bre! Offside. Evo ga, jesi. Dobre. Dobro, aj samo da ne primimo kazne i greške i da igram. Elanilo i si beži nazad.
Nemoj sad brže šutni, nemoj sad, cijela utakmica će prođu u tom šutu, ajmo! Baci, želim ovdje. Ovo sam sam dovoljen u vratu. Nemoj da bacaš, to je žuti karton. Na internacionalnim utakmicama baciš lašu, vode žuti karton, izađeš s terena, nemaš pravo da se vratiš u teren. To je gospodski, okej. Ajme, menjamo se. Snimiti se malo. Uf, nikad nisam snimao. Znači, ovdje ti je zoom, samo ga digneš kroz gleda. Znam da vidim, a možeš i ovako. Uf. Znači, lepo hoću, ako tamo nešto daleko malo zoomiraj, nemoj da zoomiraš da se samo rak vidi. Znači, hoću se vidjeti ceo koncept i napad i odbrana, znaš. Dobro. Ček, moram se udaljim. Sam je, moram da ima. Pa mora sad čut da se vidi. Ajmo, sigurno, ljudi! Igore, pomeri se. Igore. Igore, pomeri se. Hajmo, hajmo, hajmo. Kako glup dečak. Profi. Tačno za ovo. Pa sve vreme gledaj, menjite se na 5 minuta, se ne smije da hoće budalo snima. Hoćeš? Ne, ne, ja ću celo. Predaleko, gledaj, Gajić koristi zoom, brate, to će se vidjeti lepo, da se vidi šta se radi dalje. Sve si da, ovo ruču ti bio najbolji. Andrej! Stiš vraka, kad bace loptu, probijate koridor, zatvarate. Daniele, Milane, nemoj da vas pojedu, mora jako agresivno napred. Bravo, Uki! Ajde, Pelvo! Po kraju! Gdje si okrenuo leđa? Brate, stojiš u offsetu, ona obara se visoko. Sram pravila prekršiš. Pa ne, brate, obarat će odgovor za obaranje. Šta ćeš mu u glavi, koji džavo? Naravno će se sagnu. Pazi šta radiš, brate, ne može svaka, svaka akta bude kazao o tebi. Bravo za out, momčine. Tako se skida out, bombona. Ajmo, agresivno, odbrana! Vojne, pušiš, probijaš, pokrivaš. Ajde, Šraka, Adri, isto. Jedan, dva, tri. Igraj, igraj! Paš ti tu lopta kroz gaće. Koga čuvate, skrame? Koga čuvate, skrame? Niko vam nije tu! Dačo! Daniele, nemoj to šutira, ajde da ih bušimo malo. Milane, traži neku guz pa slajs. Bliče, ova će za uz, bliče za uz. Milane, dovuci do odbrane.
snima veliku budu. Pliče noće! Bravo! Ajmo njuz, sam! Bravo! Ajmo njuz, bravo! Bravo! A ne! Oboran! Jedan! Kako ovdje? Kako je, vole? Bravo, novače! Kako je, bravo, bravo! Rad! Rad! Gledaj vamo! Rad, gledaj vamo! Ljudi, disciplina, smanjite kazne! Da bude naša lopta, ajde! Gas napred, Novače, preuskosi, Danijele, preuskosi, Milane, preuskosi! Nebojša, ko ti rekao šutiraš ti iz 22? Napri fazu! Spoljno mi je šutni! Pičku materi! Uki, možeš da vučeš, Uki! Kako je slab šut? Bro, samo dobro. Širi, Mihajlo! Ste čuli rad? Još jedno visoko žuti! Rad, gledaj vamo! Jače zaletanje, pliče, stojite, igrajte, prekinite, šutirate, pravite kazni! Dođi, uzmi kameru! Ajde, sledeće nas imaju! Ajde, Srakinja! Daj! Srakinja već snima jedno? Nisam. Nije. Je, jedva čekam. Brže, rad! Dođi, brže! Brže! Daj lopta! Lopta, evo! Stvarno su glupe pore. Evo ga u ovo raditi, ne loptu! Evo loptu! Bilo odu igra traje, ne možemo izvedemo brzo! Ajde, zlatimo rade! Ajde, sigravi! Igre, Danijele! Ajmo, dubok šut, izleti svi, cela linija, ajmo! Linija, Andrej, linija, Andrej! Čobi! Igraj, igraj! Igraj! Nekog udario, kazna. Svako baranje kazna, ne? Svako baranje je kazna. Ostavi ih jednom na zadnje noge. Bravo, bre! Aj sad, kad daj žuti kartu, ja ću. Aco, out! Nije kriv sudija. Gde ćeš ti, ej? Ne, sada ću se nazad, alo bre! Slušaj! Daj mi vodu!
Čobi. Daj mi vodu. Vodu! Luka! Luka! Čobi, izađi sa terena, Čobi. Luka! Oterat će te Lelik, izađi sa terena. Ubili ste ono što smo vežbali. Lelik. Nema vas, ima vas tri. Povuci! Čobi, čobi, čobi. Tam, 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 tam. Brate, kroz ovo bi bolj neukus moje oči. Pelva, pokri aut, tamo, stani do auta stani. Sad će ja to biti njega. Do auta stani, ja. Bravo, Aco! Bravo, Aco! Ajmo, ajmo, ajmo! Što ste čeka? Bravo, sad, šut. Bravo, bre. Ajmo! Sad. Petnje, skrame! Aha. Tu! Ajmo, Rik! Ajmo! Ajmo, odbranu! Uzmi loptu. Bravo.